Rasku i onu možete tu da je donesete sad kad ja budem snimao uvodi to. Prvo snimaš mene Srđo. Ovako, može. Ljudi, pozdrav. Novi projekat, novi video. Prvo ću da napravim uvod da vidite šta radimo, gde se nalazimo i šta se nalazi iza mene. Dakle, napravit ću malo objašnjenja, čisto da znate. Ovdje ćemo da provedemo naredne 2-3 nedelje. Sad zavisi od vremenskih uslova, pošto je danas je kiša, mi smo došli, u pokušaju smo nešto da radimo. Idemo da vidimo o čemu se radi. Na ovom gradilištu sam bio još u junu mesecu. I ugovoreno i pre, mislim da je to bio kraj maja, tako nešto, ne mogu da se setim. I dogovorio sam sa ovim investitorom da radimo izradu nove krovne konstrukcije. Naravno, na ovoj kući je postojao stari krov koji je srušen i to sad izgleda ovako. Međutim, radovi su planirani za 1. jul, ali se desilo ovo. Dakle, trebalo je dograditi ovaj ćošak ovde i da bi objekat dobio pravilan oblik. Dakle, da bude klasičan krov na 4 vode. Mislim da je, ne znam, nešto 11 puta 12 da su gabariti ove kuće. I sad vidite, to izgleda ovako. Nažalost, 3 mjeseca se čekalo. I možda malo duže. I evo, pazite, znači čovjek je morao raširiti cerade i cirkus je nastao. E sada, mi treba da ovo dozidamo čovjeku. Dakle, ovo smo uzeli da pomognemo zato što su prethodni majstori zakazali. I evo ga, to znači sad izgleda ovako. Mi ćemo naravno da završimo. E sad, ovaj zid izgleda ovako. Popravit ćemo ga, a idemo možda malo i unutra da vidite kako tamo izgleda. Moram da pohvalim investitora koji je zaista, ja mislim sećam se ovdje kada sam bio, koji je zaista sredio gradilište, složio, doterao. Malo je, dakle, pod obilnim padavinama curila je kiša, ali suštinski ovaj objekat jeste predviđen za renoviranje. Mi ćemo raditi izradu krovne konstrukcije i završit ćemo onaj ćošak. Vidite kako on to lepo složio, spakovao, pripremio. Jednostavno su radovi morali malo da se odlože, ali šta da se radi. Lep projekat, jako mi se sviđa, jako se radujem što sam došao na ovo mjesto. Dakle, ovo će biti jedan prelep krov. Krov će najvjerojatnije biti na 4 vode, dakle, ne najvjerojatnije, to će biti sigurno na 4 vode, ali dakle, najvjerojatnije će biti da 20 stepeni pad. I mi dakle, treba da uradimo izradu krovne konstrukcije u kompletu. Treba da ozidamo i da završimo ovo parče kuće. I da to stavimo pod ploču. Ploča će ići, dakle, puna betonska ploča i moramo da uštemamo tamo, da ubušimo ankere. I u principu to je to. Eno, oni moji momci sređuju ono. Dakle, mi smo tek počeli da radimo. Novi projekat, ovdje ćemo da budemo i da ovo radimo. Snimaću krov i još neke detalje. Da jako se radujem ovom krovu. Dakle, to je ono što ja baš volim da radim. Čovjek je stvarno ovo pripremio za nas, održava, super je sve sređeno, ekstra. Ljudi, mi idemo da radimo, puno vas pozdravljam.